Dobar dan. Dobar dan, izvolite, kako mogu da vam pomognem? Pa ja bih da pogledam nešto za sport. Evo, izvolite, pogledajte. Šta vas zanima? Ja mogu da trčim po vetru, da je to waterproof? Jeste, waterproof, možete da trčite. Znači, oslobađa preveliku količinu znoja, mogu i da se kupam u njoj. Možete da se kupate, naravno. Fenomenalno. A recite mi, nova kolekcija šorceva, ovo su za kupanje? Da, to je nova kolekcija šorceva za kupanje. Fenomenalno. I na kraju, da li vi mi preporučujete torbu da kupim devojčici za plažu? Naravno, preporučujemo. To- To nam je ova torba baš na 25% popusta. Fenomenalno. Hvala. Hvala.